Gospodine Kuzmanoviću, bit ću ličan, neko moje poimanje života kaže da ovakvim protivnicima treba dati što više i tako pokazati ko je ko. Mi smo im dali samo tri, a možda je trebalo još dva puta po toliko. Pa sigurno da mi smo govorili da nam je jako bitno pre svega da osvajamo bodove kući i ovo je prva utakmica ovog proleća u Pirotu. Zadovoljni smo sa tri boda, zadovoljni smo i sa tri gola koje smo postigli i s tim da smo našu mrežu sačuvali. Svakako da smo u ovoj utakmici možda zaslužili i da damo još koji više. Bilo je tu neverovatno, znači u prvih pet minuta dve 100%-ne šanse koje je verovatno teže bilo promašiti nego dati. I još neke situacije, tako da mislim da je Hajduk Veljko srećan danas što je primio samo tri gola. Ono što je zasmetalo to je da u ovakvoj jednoj utakmici u kojoj razlika u kvalitetu bila velika, da smo tako lako primali kartone ili da su ih arbitri, da ih je arbitar tako lako pokazivao. Pa sigurno da mi već smo navikli ove godine da bilo koju utakmicu igramo, pogotovo i ove utakmice u Pirotu. Da, takvim pritiskom? Da, isto tako pritiskom, da dobijamo vrlo jednostavno kartone, ili nam se ne sude penali za nas ili se sude za protivnika vrlo lako. Tako lako da, se diže offset pozicije. Jes, tako da bi bili mnogo srećni kad bi imali ovako suđenje na gostovanjima i mislim da bi imali 20 bodova više ove sezone da nas ovako tretiraju kao goste u Pirotu. Šta vam kažem, to je jedna tema koja je već, mislim, elaborirana. Živimo u ovoj Srbiji, fudbalska ovakva kakva je i pokušavamo da radimo i da sačuvamo nešto zdravlja što nam je ostalo. Upravo tako, vi ste radili u drugim klubovima, ali ono što želim da apostrofiram na kraju, bili smo i u Negotinu, bili smo na mnogim terenima, ovde u Pirotu se osjećaju, da tako kažem, ajde, sigurnim, bezbednim, mogu da igraju, mogu da sude, mogu da tako kažem, da osete one prave mogućnosti kada je u pitanju fudbalska igra. U odnosu na to, mi to nemamo na gostovanjima. Pa dobro, može lako, vrlo lako da se napravi neka statistika. Nijednu utakmicu koju je Radnički igrao, da li na strani ili kući, ne prate kontraverze, da je protivnik oštećen, da se žali na nešto. Prosto svako bi poželeo da ima suđenje kako imaju naši protivnici. S druge strane, mi smo više puta oštećeni, to je već svima poznato i fudbalska javnost to zna. Nažalost, to je nešto na što mi ne možemo da utičemo.